Gledajte jutarnji program na Studiju B svakog petka ujutru, samo na Studiju B na jedinoj gradskoj televiziji. Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, odgovara direktno na vaša pitanja. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Danas je veliki petak. Za većinu građana Srbije ovo je neradni dan. Kakav je vaš raspored danas, sutra, na Vaskrs? Pa i za mene je neradni dan, ako uzmete obzir da, osim što gostujem kod vas, neću imati nikakvih obaveza. Mislim da je, ako ne računate da će, to će me neko zvati telefonom ako se nešto dogodi u komunalnom sistemu i tako dalje. Ali mislim da je veoma važno da svi ipak ove dane, znači veliki petak i veliku subotu i Vaskrs, provedemo u miru, u porodici i da damo sebi malo mira i da jednostavno se spremimo za one dane koje nas čekaju posle praznika. Dobro, šta se desilo sinoć u ulici Cara Dušana, samo što je, pa nije baš samo, ima nekoliko nedeljaka koja je puštena u saobraćaj, tramvajska cela mreža kroz Dušanovu, sinoć je tramvaj iskočio iz šine. Pa ima više, zato što je pre toga rađene su probe tramvaje, a iskočio je da i definitivno su utvrdili u GSP, to su mi sinoć javili, danas će to objaviti, da je problem što vozač nije prebacit će skretnicu na vreme i da je to naprosto bio ljudski faktor. Evo vidimo kako je to sinoć izgledalo. Tako da je to definitivno ljudski faktor, znači vozač se je zaboravio ili zaspao, šta je već bilo. Imamo kamere koje će pokazati šta se dešavalo u kabini. U svakom slučaju, u pitanju ljudski faktor i greška vozača. Je li ima neke veće štete u Dušanu? Pa nema velike štete. Ima štete, ovo jeste štete. Štete i na zgradi, na tramvaju, ali nije najvažnije da niko nije povređen. Tramvaj je bio prazan. Išao je u depo. Juče ste imali sednicu Skupštine grada, nekoliko važnih odluka, pre svega u vezi sa ugostiteljima u gradu. Hajde malo da objasnimo, bio je direktan prenos kod nas i bilo je mnogo reakcija građana. Šta su važno odbornici odlučili i šta je od toga bio vaša inicijativa? Pa svaka odluka koja se donosi na Skupštine grada je važna jer na neki način utiče na građane. Ono što je za mene juče bilo najvažnije, to je što smo doneli taj paket mera pomoći ugostiteljstvu, koji smo kao lokalna samouprava doneli nezavisno od države, nezavisno od onoga što država daje, a to je da će svi ugostitelji koji su u gradskim poslovnim prostorima u toku meseca maja biti oslobođeni plaćanja zakupnine. To znači da će to biti 481 ugostiteljski objekat. Oni su nekde oko 42.000 kvadrata pokrivaju poslovnog prostora. To nisu svi, naravno, ugostiteljski objekti na teritoriji grada Beograda. Mnogo ih je u privatnim prostorima, u sobstvenim prostorima, u prostorima koji pripadaju nekim drugim javnim preduzećima ili republici. Ali u svakom slučaju mi smo radili ono što je do nas, ono što je grad mogao da uradi. Jer prostori gradski su i gradski, oni koji pripadali su nekada i opštinama i gradu, sada pripadaju gradu. To je naš poziv svim drugima da, bez obzira da su privatnici ili su neka druga država, državni organi, da i oni isto učine. Jer mislim da je važno da se pomognu ugostiteljima zato što oni nisu radili čitav mesec, ako uzmete deo marta i deo aprila. I to je način da im pomognemo da zadrže zaposlene. I mi sve ovo radimo, i to sam juče i rekao za sednicu iz Skupštine grada, pošto vidim da me ovi stalno napadaju iz opozicije sa pričama da, ne znam, eto, Vesić pomaže ugostiteljima. Inače, da nisam pomogao, oni bi rekli Vesić ne pomaže nikome i tako dalje. Ja pomažem da onih 40.000 ljudi koji rade u ugostiteljstvu zadrže posao, da njihove porodice imaju da prime platu. I to je moj cilj i to je moj interes. Da ti ljudi imaju da prime platu, da njihove porodice imaju od čega da žive. Pošto oni ne znaju, pošto nikada se nisu bavili ekonomijom grada, u ugostiteljstvu u Beogradu radi 40.000 ljudi. To su konobari, šankeri, kuvari, vozači, oni koji rade dostavu. Znači, čitav niz ljudi, znači 40.000 ljudi koji rade u tom lancu. I oni svi imaju porodice. Imaju neku decu koju treba da kupe hranu, imaju zaista porodice koje izdržavaju. I toliko je to bezobrazno i, kao kažem, sebično da kažete ne treba pomagati u ugostiteljstvu zato što su tu kao neki vlasnici koji su kao inače neki milioneri. Sami znate da većina vlasnika ugostiteljskih objekata nisu nikakvi milioneri, već ljudi čitave porodice rade u tim objektima i izdržavaju također svoje porodice. Ali to je sistem spojnih sudova, oni će plaćati porez i sve ostalo što je kupovati neku odluku. Zato smo donali odluku, verujte mi, sa ponosom da ih oslobodimo plaćanja za kupninu u maju, kako bi oni zadržali ljude na poslu i kako bi ti ljudi primili platu. Jer će oni taj novac koji bi platili gradu za zakupninu iskoristiti da isplate za svoje zaposlene. S druge strane, doneli smo još jednu odluku, a to je da u mesecu junu i julu svi ugostitelji, znači ova prva odluka se odnosila samo na one koji su u prostorijama Skupštine, odnosno u objektima koji su vlasnici Skupštine grada, svi ugostitelji budu oslobođeni plaćanja taksi za bašte.
Kad kažem za bašte, mislim na bašte koje su legalne. Oni koji nemaju legalne bašte ne mogu da koriste taj popust i mogu samo da očekuju kaznu. Ali oni koji imaju legalne bašte, a takvih je većina, neće plaćati zakupninu u junu i julu i na taj način želimo dodatno da im pomognemo da zadrže zaposlene, da se što pre vrate na onaj nivo koji su imali pre korone, da kako bi ti ljudi imali od čega da žive. To je ono što je za nas važno, kao što sam posebno zadovoljen i srećan što je Vlada Republike Srbije pre dva dana isplatila pomoć hotelijerima, jer oni su za nas veoma važni, jer oni su ti koji počinju sa čitavim lancem, punjenja restorana i grada, jer ako su hoteli puni, onda su i restorani puni. Ako su nam hoteli puni, onda je skadarlija puna. Onda ljudi dolaze, onda su taksisti imaju posao, onda imaju posao turistički vodi, znači svi dobijaju posao od toga. Mi smo trenutno na oko 30% popunjenosti hotela i ja sam na jednoj sednici kriznog štaba sa velikim zadovoljstvom sam prihvatio tu odluku koja je predložila premijerka Brnabić da se omogući priznavanje sertifikata digitalnih građanima Izraela kako bi oni mogli da dolaze u Srbiju, jer nama su Izraelci u oktobru i novembru potpuno napunili hotele. Mi, ako se to desi, možemo da očekamo da u maju imamo sigurno hotele bar 50-60% puna, ako ne i više, a to je već dovoljan nivo da ti ljudi koji su u hotelijerstvu mogu da zaposle sve ponovo ljudi koji su radili i mogu da žive od svog rada. I to je taj lanac koji je važan. Kao što nam je važno i da počnu da se dešavaju kongresi, seminari i sve ostalo, jer kad napravite jedan kongres, onda vi napunite hotele. A kad napunite hotele, onda te ljudi dođu u restorane. A da bi se prevezli do restorana, moraju da pozovu taksi. A da bi otišli da vide hram Svetog Save, moraju da angažuju nekog turističkog vodiča. A kad dođu u hram, kupit će neki suvenir. Znači, svi će od toga živeti. Od onog muškarca ili žene koji prave taj suvenir u samom, koji se prodaje u prodavnici pored hrama, do nekog koji je turistički vodič, koji će za to dobiti svoju platu. I zato je važno da se što pre vratimo u normalnom životu. A naravno, to je u vezi sa vakcinacijom. Da, sad, izraelski ambasador je sedeo na tom mestu prekjuče kod mene u programu i rekao je jednu stvar. Prvi put mislim da je neko konkretno razumeo i doslovno preneo ono što vi pričate mesecima, pa je često bilo osude i na naš i na vaš račun, zašto ekonomija ispred zdravlja. Izraelski ambasador je rekao, nismo mi nešto mnogo poslušna nacija, koliko smo racionalni, shvatili smo da je bolje da smo zdravi i sa novcem, nego da smo bolesni i siromašni. Oni su vrlo racionalna nacija. I vrlo rado će doći, inače, da znate, i to je rekao. Oni su vrlo racionalna nacija, i to je tačno, i znam da će izraelski turisti doći, i tako je, baš je to. I ja sam često bio napadao kada sam govorio o tome koliko je ekonomija važna. Zašto ekonomija? Nisam jedini govorio o tome mnogi, ali sam insistirao na tome da u Beogradu ekonomija mora da radi. Ja razumem, naravno, potrebu da se zaštiti javno zdravlje, to je takođe važno, ali ekonomija je ono od čega naše građanke i građani žive, od čega živi ovaj grad, od čega se isplaćaju plate. I baš to što je rekao izraelski ambasador, bolje je da budemo zdravi, a nego da budemo, znači, bolje da budemo zdravi. Na nivou Alan Forda, ali to je tako. Jeste, baš kao nivou, ali to je tačno. Bolje da budemo zdravi i da živimo normalno od svog rada, nego da budemo nacija koja ne može da radi. Ja moram da kažem, i to ću ponovo reći, hiljaditi put, zahvaljujući predsjedniku Aleksandru Vučiću, njegovom ugledu u međunarodnoj zajednici, mi imamo vakcine. Znate, da je lako imati vakcine, pa imali bi ih svi na svetu. Pa imala bi ih Francuska. Imala bi ih Rumunija, imala bi ih Mađarska. Dobro, sad ih Mađarska, hvala Bogu, ima. Imali bi ih neki drugi. Znači, da je lako imati vakcine. Ali pošto vakcine nije lako imati i pošto imati vakcine je sada, kako kažem, dragocenje imati vakcinu nego nuklearno oružje. Bukvalno je tako, kao što su respiratori bili važni od nuklearnog oružja pre godinu dana u ovo vreme. E, tako, Srbija ih ima. Ima ih Izrael, ima ih Sjedinjene Američke Države, ima ih Velika Britanija, ali ih nemaju svi. Nema ih Nemačka, nema ih Holandija. I Izrael kao mi ima poseban dogovor. Oni imaju sa Pfizerom. Zato što su van svih ovih, naše sreće sad što smo bili van Evropske unije, to je potpuno jasno. Naše sreće što je Vučić, još ja sam bio prisutan u avgustu mesecu, još letos rekao, potpišite ugovore sa svima koji najavljaju proizvodnju vakcina. Isto Izrael uradio. I mi smo to uradili. Mi smo peta, ja mislim peta sad, možda, ali mislim peta. Peta zemlja na svetu koja je potpisala ugovor sa Pfizerom. Mi smo potpisali, kada to beše nešto, avgust, septembar, Evropska unija je potpisala u decembru. Zato što Evropska unija nije verovala da će da proizvedu vakcine. Znači, zato što je predsednik Vučić rekao, potpišite ugovore sa svima,
Mi imamo vakcine. I kažem, zahvaljujući njegovom ugledu u međunarodnoj zajednici, mi imamo vakcine. To znači da možemo brže da se vratimo normalnom životu, a to znači da možemo brže da počnemo da radimo. I ja moram sa ponosom da kažem, evo sad ću vam reći podatke od sinoć, to su najnoviji podaci, znači mi smo zaključno sa jučerašnjim danom u Beogradu prešli 600.000 vakcinisanih i 450.000 revakcinisanih. To znači, zaključno sa jučerašnjim danom u Beogradu je vakcinisano 600.592 lica, odnosno 43,2% punoletne populacije, revakcinisano je 451.618 lica, odnosno 32,4% punoletne populacije. Nama treba danas, eventualno sutra, ćemo stići do 33,33% revakcinisanja, što znači će svaka treća Beograđanka i Beograđanin biti revakcinisani. Što znači da ćemo u narednih 15 dana, pošto mnogi već jesu, imaju tu zaštitu, do 20 dana, trećina građanke i građana Beograda biti potpuno zaštićena od korone. U populaciji između 65 i 74 godine, koja je nama najznačajnija, mi imamo sa jučerašnjim danom 72,52% vakcinisanih. To znači da od 1000 građanki i građana iz te populacije vakcinisano je 725. Na Starom gradu, na Vračaru imamo već preko 85%. To su velike stvari. Naš cilj je da mi vakcinišemo, da mi vakcinišemo u Beogradu, prvi cilj nam je 50% stanovništva. Zato nam treba nešto manje od 95.000 vakcinisanih, novih. Tu smo negdje. Znači 94.500 i nešto, ako se ne varam. Odnosno treba nam znači 6,8% još. To je prvi cilj i ja verujem da ćemo ga dostići tokom maja, kao što verujem da ćemo tokom juna dostići naš konačni cilj, a to je da bude u Beogradu vakcinisano i revakcinisano 750.000 ljudi. To znači da smo mi u tom slučaju polako idemo ka kolektivnom imunitetu. I to je nešto čime sam ja posebno ponosan. I srećan sam i zahvalan sam građankama i građanima Beograda što nisu nasledili na poruke prevaranata, što su odlučili da se vakcinišu, da zaštite sebe i svoje porodice. Ja znam da nije baš popularno i znate, mnogi ne vole to što je Beograd najbolji, ali ja ne mogu, ja sam zadužen za Beograd i ja volim da Beograd bude najbolji, to je moj posao. Kao što Beograd volim da radi i kao što želim da radi, da naši ljudi imaju čega da žive, tako želim da budemo zaštićeni. I mi se borimo, verujte, za svaku vakcinu za Beograd, jer će u Beogradu svaka vakcina biti potrošena. I hvala Bogu da su se naše sugrađanke i sugrađani odazvali ovom pozivu i da su razumeli koliko je važna vakcinacija. Par dana je bilo nekog zatišja, a onda su pre, kad smo bili, juče smo bili na terenu, već bile ekipe ponovo praktično zatrpane zahtjevima Beograđana i bilo je redova. Hoću da vas pitam za mere, ali samo da damo prioritet gledalcu koji već dugo čeka. Dobro jutro, izvinite, izvolite. Jel se čujemo? Halo? Hajde dok ne uspostavimo vezu da vas pitam za mere. E, dobro, izvolite. Halo, dobro jutro, Sanja. Slušamo vas. Pozdrav vama svima u studiju i ovo. Hoćemo da pitamo gradonačelnika u vezi puta za Vrbovsko naselje do groblja. Aha. Šta je bilo? Oni su pisali za takvu molbu, da li su dobili molbu nazad? Da, radimo na tome, razgovarao sam o tome sa predsjednikom opštine. Ne može da se desi za mjesec dana ništa. Mi smo pričali pre manje od mjesec dana. Znači, opština će, kada bude završilo to sa imovinom, tu treba nešto sa železom, koliko se razumeo se, da, ili ne znam sa kim, nekim ko je vlasnik zemljišta se završi, tada ćemo to uraditi. To sam obećao i to će biti završeno. Hvala vam mnogo, gospođo. Samo još jedno važno pitanje. Kada će biti konkretno ponovo konkurs za dodelu socijalnih stanova? Javlja nam se gledateljka koja je ugroženo lice, kaže, i pita šta će biti potrebno za to od dokumenata. Ja ne znam šta će biti potrebno od dokumenata, to kaže zakon. To ćete vidjeti kad budemo objavili. Veoma brzo će biti, krenuli smo ove godine da gradimo ponovo zgrade kad su u pitanju socijalni stanovi, ali mislim da moramo malo da promenimo način na koji to radimo, jer očigledno se dešava, to je bar iskustvo sa socijalnim stanovima, da ljudi koji, većina, ali jedan deo njih, ne plaća uopšte svoje obaveze, čak i te minimalne obaveze, i onda imamo strašnih problema. Onda kada naravno im se traži da plate, oni pozivaju televiziju, tako da jednostavno pomalo ne možete... Pomalo i uništavaju stanove. Tako je, i uništavaju se stanovi. Tako da morat ćemo to mnogo te ugovore da rešimo na drugi način, da oni koji zaista uništavaju stanove, koji ne žele da plaćaju te obaveze koje su minimalne, jednostavno ne mogu da budu u tim stanovima, jer to jesu socijalni
socijalni stanovi, ali nisu besplatni. Znači, razlika između socijalnog stana i nekog drugog stana, što su socijalne dažbine mnogo niže, što se dobijaju pod posebnim uslovima, ali ti posebni uslovi moraju da se poštuju. Tako da očekujem da to rešimo u narednom periodu, pa ćemo videti kako da to rešimo. Naravno će Beograd graditi socijalne stanove, kao što će graditi i stanove za zaposlene uprave, kao što se grade i stanovi za pripadnika službe bezbednosti, to je apsolutno sigurno. Mere. Beograđani su očekivali da će možda već u danima praznika restorani početi da rade. Beograđani su to očekivali i ja sam očekivao, moram da kažem. Pa zašto neće? Moram da kažem, pa odluka je doneta da bude 8. maja, prihvaćen je predlog Beograda, ali uslovno. Što se mene tiče, ako mene pitate, bolje ikad nego nikad. Ali s druge strane, ono čemu sam ja govorio na kriznom štabu i to govorim javno koliko god to bilo nepopularno, a to je da je Beograd najbolji u vakcinaciji, da mi imamo već vakcinisanje 43% punoletnih građanki i građana. To se vidi po broju, ljudi koji su oboleli. Recimo, reći vam jedan primjer iz Beograda. Najslabija opština u vakcinaciji u Beogradu je Obrenovac. Kad kažemo Obrenovac je najslabija, ona je daleko iznad mnogih opština u Srbiji. Jasno. Ali u Beogradu je najslabija. O tome sam pričao više puta sa gospodinom Čučkovićem, sad krećemo u posebnu kampanju za Obrenovac i tako dalje. Ali da li znate da u Obrenovcu od svih zaraženih u Beogradu skoro je 200 iz Obrenovca, a imali smo ih manje od 500. Znači, to tačno se vidi da vi nemate na prste, znači po nekoliko desetina ili manje od 10 sam je zaraženo na Starom gradu, na Vračaru, na Savskom vencu, pa čak mali broj na Novom Beogradu, odnosno na broj stanovnika, jer je tu vakcinacija dobra. Da je vakcinacija uspešna, imate mali broj zaraženih. To tačno na primjeru tog dela Beograda vidite kakva je razlika između onih opština gde je vakcinacija uspešna i tamo gde je manje uspešna. Imate opštinu u Srbiji gde je vakcinacija, ne znam, to čuo sam premijerku, 10%, manje više. Pa nema razloga da Beograd deli sudbinu tih lokalnih samouprava. Ako su Beograđanke i Beograđani bili odgovorni i vakcinišu se, i ako se nas 43% vakcinisalo, onda hajde da mere određemo regionalno. Pa oni koji se nisu vakcinisali, neka čekaju. Jer vam zakoni to dozvoljavaju? Naravno da dozvoljavaju, pa imate to i Italiju, pa naravno da možete, pa možete vi da proglasite posebne mere za bilo koji grad. Naravno da dozvoljavaju. Ali hoću da vam kažem, to su stvari za koje se ja tražim za Beograd. I koliko god da se neko ljuti na mene, znate, ja politiku razumem, zato što ja sam političar na državnoj funkciji, ja politiku razumem kao to da ljudi žele da glasaju za nekog ko se bori za njih. Ne da li je lep, ne da li je, ne znam, ovakav ili onakav, jer to sigurno nisam, vjerojatno ne bih bio, vjerojatno bih bio poslednji koji bi bio izabran za neku funkciju u gradu, ako je pitanje po lepoti, ali ja se borim za građane i mislim da ljudi žele da se oni koji su izabrali bore za njih. Borim se za sve građane, za one koji su glasali za nas i za one koji nisu glasali za nas, jer znam da sam u pravu. I znam da je Beograd najbolji u vakcinaciji. I kad je najbolji u vakcinaciji, onda treba da bude nagrađen. I treba Beograđanke i Beograđani da znaju da su nagrađeni zato što su dobri u vakcinaciji. A oni drugi koji nisu dobri iz nekih drugih gradova, da znaju da kada dođu na nivo Beograda, da će moći da i takođe uživaju te neke povlastice. Dobro je što se u zatvorenom delu ugostiteljskih objekata otvaraju 8. maja. Nije to tako daleko. U svakom slučaju, to je još jedan predlog od Beograda koji je prihvaćen. Nadam se da ćemo sada doći u situaciju da se prihvate protokoli koje smo predložili. To su protokoli za organizaciju svadbi, za organizaciju sajmova, organizaciju kongresa, organizaciju koncerata. Sve, naravno, uz poštovanje epidemioloških mera, jer mi moramo tokom maja da počnemo i taj segment da vraćamo u život i da pošto polako počnemo se organizuju događaje. I to je nešto na čemu ću insistirati i dalje. Kao što vidite, ja sam uporan, borim se. Neki put me napadnu, neki put ne prihvate, ali pre ili kasnije prihvate sve što predlažem. Da, apropo izbora i da li će biti po lepoti, to je isto velika tema, ali ćemo da je ostavimo za neki drugi termin. Zato što sad imam jedno mnogo važnije pitanje, a to je skadarlija. Mi čitamo svu štampu koja postoji, naravno, i ja jutros nailazim ponovo na tekstove o tome da je, citiram, Beograd postao bućkuriš ideološke simbolike. Tu je negde i tekst o tome da ste rasturili skadarliju, onda je skadarlija juče otvorena i sad tokom praznika ona će biti sa baštama koje rade u nekom svom najnormalnijem mogućem vidu u ovoj situaciji.
Šta je u stvari urađeno? Šta još planirate od spomenika? Je li Skadarlija sad potpuno u funkciji? Je li to ta kaldrma? Je li sve u redu sa tim projektima? Kada vam kažem, ja kad čitam te tekstove, zaista meni je to smešno, to je neverovatno koliko ti ljudi mrze Srbiju. I koliko mrze našu istoriju i koliko je za njih sve što je srpstvo, što je srpsko, neprijateljsko. Ja mogu da razumem... Mislim da je tome problem. Jeste, tome problem. Problem u ideologiji. Problem u tome što imate to se zove kolokvijalno druga Srbija, ja ih ne zovem tako, ja ih zovem lažna elita, kvazi elita. To su ljudi koji su naučili na sinekure još iz vremena socijalizma, jer su mi svojim roditelji bili funkcioneri ili, nemam pojma, profesori i tako dalje. Čitavog života žive kao paraziti. Žive na tome da nameću, ako su manjina, vrednostne sudove većini. Za njih je Srbija seljačka, za njih smo mi kreteni, za njih smo mi ljudi koji prave bućkuriš od ideologije. Za njih je svako ko kaže da Stefan Nemanja treba da ima spomenik neprijatelj, jer po toj njihovoj ideologiji Stefan Nemanja ne treba da se slavi u Srbiji. Srbi nemaju pravo da slave Stefana Nemanju. Za njih je svaki nacionalizam dobar, osim srpskog. Jedno, Srbi nemaju pravo na nacionalizam. Svako drugi ima. I za svaki nacionalizam oni se gade nacionalizmu, ali za svaki nacionalizam imaju razumevanja. Samo nemaju za srpski. Ne daj Bože da su Srbi neko podiči istorijom i kulturom. I nas koji mislimo drugačije. I ovo sve vidim kao njihovu frustraciju jer su konačno poraženi. Spomenik Stefanu Nemanji koji je predložio da se podigne, koji je podigao na predlog Aleksandra Vučića, ja sam srećan što sam sa njim učestvao u tom projektu izgradnje Savskog trga i vodio čitav projekat. Spomenik Stefanu Nemanji je konačna pobeda Srbije u Srbiji. Konačna pobeda srpstva i konačna pobeda, konačno su se vratili našoj istoriji. Podizanje spomenika Stefanu Nemanji, mi smo vratili Nemanjića u kolektivno sećanje našeg naroda. Mi smo vratili srpski vek u kolektivno sećanje našeg naroda. To su ljudi koji će vam reći da Srbi ne treba da slave svoj srednji vek, jer je to, kaže, to je neka odvratna prošlost, to je nešto strašno. Mi treba da mislimo o budućnosti. A onda kad odu u Englesku, onda idu pa posećuju građevine stare 200, 300, 400 godina i to je mnogo lepo. Znači, to je divno, samo nemoj, ne daj Bože da to budu u Srbiji. To vam isti soj ljudi koji napadne fontanu na Slavi, a onda u Barceloni pravi selfie ispred fontane i priča kako je to predivno. Zato što je za njih lepo da to ima Barcelona. Ne daj Bože da Beograd ima. Jer ako Beograd ima velelepnu fontanu, onda Beograd nije seljački grad kako ga oni zovu. Onda mi nismo baš tako propali kako oni žele da budu, jer samo u jednoj maloj sredini, koja je takva, u Palanci, oni mogu da budu iznad svega. I zato oni žele da zaustave svaki razvoj u gradu. I to je meni neverovatno. Ja mogu da razumem da su ljudi spore oko toga da li je estetski lep spomenik ili nije. Znate, ima različitih mišljenja. Ima ljudi koji vole ovakvom umetnost, ima ljudi koji vole neku drugu umetnost. To mogu da razumijem. Znate, odavno je jedan kritičar napisao da dobro umetničko delo ima 1000 mana. I možemo se naći 1000 razloga da se prigovori. Ne vole svi ni Monalizu. Ne mislim svi da je Monaliza lepa. Ali, a da loše umetničko delo ima samo jednu manu, što uopšte postoje. Tako da sama rasprava o tim umetničnim delima govori da su ona dobra. I uvijek je tako bilo u istoriji Beograda. I ne kažem da neki umetnik ne bi to uradio na drugačiji način. To je naravno, to je nešto u redu. Vi imate onu skulpturu Richarda Dikona i Mrđana Bajića, koje je takođe grad finansirao pored pasarele. To je jedna moderna skulptura koja nekim ljudima koji vole takvu vrstu umetnosti predstavlja nešto značajno. Nekim drugim ljudima predstavlja neka druga skulptura. Hoću da kažem, važno je da se Beograd vraća svoj istoriji i to vam je jedna neverovatna hajka koja se vodi. I kao što možda vidite, to vam je ista matrica, ista hajka. Da li je fontana na Slavi u pitanju? Da li je pasarela u pitanju koja povezuje Kalemegdan, odnosno Beogradsku tvrđavu i Beton halu? Da li je spomenik Stefanu Nemanji? Da li je spomenik Despotu Stefanu Lazareviću? Imate istu hajku, iste ljude, ista priča, znači napadi na spomenik koji nikad nisu pre toga ni videli. Zato što je sve se svodi na to što je njihova ideologija poražena i što je pobedila ideologija koju zastupa Aleksandar Vučić, a to je da se Srbija ponosi svojom prošlošću, da se Srbija ponosi svojom istorijom i da Srbija kao takva korača u budućnost. Skadarlija. Pa da vam kažem nešto, vratit ću sad na Skadarliju. Vi znate kada je Bugarska ušla u Evropsku uniju da se izborila da evro piše na ćirilici. Znate šta bi oni uradili da je Srbija ušla u Evropsku uniju?
i da je Vučić otišao u Brisel i rekao evro treba da piše na ćirilici. Pa ovde biste imali emisije o tome. Evo ga, uništava jedinstvo Evrope, ne prihvata evropske vrednosti. Ovi, ta ekipa ljudi, znači to bi bila hajka na to. A Bugarska to je uradila sasvim normalno. Ljudi štite svoje pismo. Ako možda piše na grčkom euro, možda piše i na ćirilici, jer je to pismo koje oni imaju, kao što je to i naše pismo. Hoću da kažem, svako se ponosi svojim istorijom. Pa Englezi se, koliko filmova napraviš o kralju Arturu? Koji nije postao. Znači, napraviš je mit od kralja Arturu koji danas veruje svako dete u Engleskoj. A mi ne smemo da podnemo spomenik nekome koji je postao, Stefanu Nemanji. Znate, to je to. I biće kralju Dragutinu, jel? Biće kralju Dragutinu, znate zašto? To je to da im objasnim, pošto vi znate, pošto ne razumeju. Znači, kralj Dragutin, u vreme kralja Dragutina, Beograd je prvi put u istoriji postao deo srpske države. I zato je kralj Dragutin zaslužio da ima spomenik u Beogradu. Kao što je despot Stefan Lazarević bio prvi, kako to sad kažem, može moderno gradonačelnik Beograda. Jer u njegovo vreme, početkom 15. veka, Beograd je prvi put proglašen predstavnicom Srbije. Podigo je Beograd iz pepela, napravio ga modernim evropskim gradom za shvatanje tog vremena, za merila tog vremena i zato su zaslužili da imaju spomenike. Pa su mi onda prigovarali zašto se pravi spomenik despotu Stefanu kad postoji obeleže despotu Stefanu na Kalemegdanu, Mitrićeva obeleže, koje je modernističko, koje je lepali. Nisam siguran da ljudi koji prolaze znaju da je reč o despotu Stefanu Lazareviću. I to mi kažu isti oni koji su dali dve ulice despotu Stefanu u Beogradu. Znate, to ljudi ne znaju. Despot Stefanu u Beogradu ima dve ulice. I prilično su blizu. Da, i vrlo su blizu. Samo što oni kad su davali nisu znali da je to ulica despota Stefana. Tako je, su mislili ko zna ko je to Stefan. Ulica Visokog Stefana na Dorćulu i bulevar despota Stefana Lazarevića su ulice date istoj osobi. Visoki Stefan i despot Stefan su ista osoba. Samo što ti ljudi koji nas sad napadaju za dva spomenika nisu znali ko je Visoki Stefan. Naravno da će ostati dve ulice, despot Stefan zaslužuje da to ima, ali to je meni neverovatno. Kad smo kod Skadarlije? Vi znate na što je ličilo Skadarlije. I tu je bilo, nedavno sam pročitao da je recimo da su Grci prema Akropolju napravili asfaltnu stazu. Da. Imate vest o tome. Da bi mogli invalidi, da bi mogli ljudi da prilaze, da bi i tako dalje. Zamislite da smo mi to probali da uradimo u Skadarli. Pa ja mislim da bi to bilo strašno. Razapeli nas. Iako je bilo predloga ugostitelja da se to uradi. Gostitelji su mi to tražili kad je rađen projekat rekonstrukcije Skadarlije. Ja sam rekao, ja to ne mogu, molim vas, nemojte to da radimo, zato što znam šta bi ovi nesrećnici koji samo napadaju sve što se uradi u Beogradu, jer oni nisu bili sposobni da urade ništa, šta bi uradili. Prethodna kaldrma je bila iz 60-ih. Prethodna kaldrma je bila tačno iz 1967. godine. Do 67. godine Skadarlija je bila potpuno neuređena. Tada je Branko Pešić donao odluku da uredi Skadarliju. I tada je radio arhitekta, se zvao Bogunović, prijatelj, dobar arhitekta, koji razume jednu veoma važnu stvar. Da Skadarlija nema arhitektonsku vrednost, već duh. I on je tim uređenjem Skadarlije sačuvao duh Skadarlije, uradio je zaista sjajnu stvar. Ta kaldrma je postavljena 1967. To kažem, zašto sam gledao neke pisce iz te kvazi elite koji su pisali kad smo prvi put to radili, evo, uklanjaju Skadarliju po kojoj hodao Đura Jakšić. Đura Jakšić 67. koliko ja znam, nije mogao da hoda. Možda sam ja glup, možda sam nešto promašio, ali ja mislim da nije mogao. I Jovan kaže, hodao se, kaže, Đura Jakšić, Jovan Jovanović Zmaj. Tin Ujević. Niko od njih 67. nije mogao da hoda kaldrmom na Skadarli. Biološki nije mogao da hoda, zato što je to tako. Ali njihov duh tu ostao. Imamo i kuću Đura Jakšića, imamo i sve, sad drugo obeleže. Znači, hoću da kažem, sa sve ove godine uništavali su Skadarli. Svako ko je pravio kafanu, kopao je, menjali su ono kamenje, to je izgledalo, bašte su, zidali su bašta do polovice. I onda su mi rekli, hajde da uradimo po projektu zaštitu spomenika, uzet je kamen iz kamenoloma u Grčkoj, koji je najsličniji, to identičan kamen u kojoj je postavljan 67. godine, taj kamen je postavljan, nije uzet neki drugi, to je sve radio zaštitu spomenika i prvo je rađen onaj deo od dole, od Skadarske do Gospodara Jevremove, pa je onda smo, ako se sećate, zatvoreni deo Strahinđebana od Francuske do Skadarske napredan lep trg, koji nikad nije postavljan, tamo ste imali one automobile i tako dalje. Ste vidjeli koliko ljudi ima sada? Tako, naravno da ima.
Naravno, ali ona ulica je bila dobra, tamo sve dobivši gradonačelnik u jednoj od tih kafića i onda je to bilo mnogo lepo. Stane sa policijskim džipovima koji ga čuvaju, zapreću ulicu i njemu on napravi za sebe trg. A za građane nema veze, kada on ode nema veze što idu automobili, što nema trge. Onda smo uradili onaj drugi deo gore od bulevara Despota Stefana do same Skadarske ulice. I da bismo u poslednjem delu, sada u trećem delu, radili od Skadarske ulice do Gospoda Jevremove i uradili smo onaj deo od Jevremove, odnosno Skadarske Jevremove ulice, od Skadarske do Francuske, onaj deo sa ogradom koji inače nije nikada bio uređen. Sada je i on sređen. Tako da je Skadarlija konačno potpuno uređena, zamenjena kompletna instalacija, kompletna nova vodovodna, kompletna nova kanalizacija, jer tamo snimate, svake godine se otvorilo sve više i više kafana i veći broj ljudi na staru instalaciju koja to više nije mogla izdržati, da su pucale cevi, da se stalno dešavalo nešto. Urađena nova rasveta. Sada nam sledi rekonstrukcija kuće Đura Jakšića, koji će treba da se uredi. Tu ćemo praviti jedan vizitorski centar, pored naravno galerije koje će ostati. I 4 fasade ćemo uraditi u Skadarliji, tako će Skadarlija biti potpuno uređena. Ona ponos svih nas i ono što sam srećan, ona je sinoć završena, trebala je da bude završena 10. maja. Tako da sad kad dođu svi ovi turisti, Skadarlija je spremna da primi i više nema zidanih bašti. Svi u gosti su dobili gde mogu da postave bašte, imaju pravo na montažne bašte, ali neko da zazida ulicu, kao što je bio slučaj ranije, to više nije moguće. Imamo još tri teme, samo da se izvinim gledalcu koji dugo čeka i bit ćemo vrlo brzi. Izvolite. Alo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Borka Trišić ovde. Htjela sam da pitam gospodina Vesića. Ja sam zvala kad izabran Pavle, patrijarh Pavle, i obećao mi da vidi za legalizaciju. Porfirije, patrijarh, dobro. Legalizaciju u kojoj delu, kojoj adresi? Ako ste zvali, ako ste poslali materijal kod njegove svetlosti, ja ću zvati njegov kabinet pa će meni to proslediti. Koji deo grada, koja ulica, šta je u pitanju? Opština Voždovac, mislao sam za legalizaciju. Samo nam dajte ulicu, molim vas. Ne, ostavite telefon u režiji pa će vas zvati neko iz opštine Voždovac prvi dan posle praznika. Hvala vam mnogo. Može tako? Može. Samo ostavite telefon i ime i znači pozvaće vas predsjednica opštine, evo oni počnu da rade u sredu će vas pozvati da dođete na sastanak da vidimo šta možemo da uradimo oko legalizacije, a njegova svetost će mi to sigurno proslediti, ali nema veze, ne moramo da čekamo, možemo da radimo i brže. Ma odmah ćemo da, samo da pokažemo kako će izgledati nove uniforme, ovo je samo vaših moramo da skinemo. Društvenih, da, zovu non stop ljudi to. Čak i kad je praznik. Ovako izgleda jedan deo novih uniformi za gradske komunalne milicionere. Kada će biti ovako obučeni? Ja se nadam već tokom jeseni, zato što mi smo raspisali juče tender za kupovinu novih uniformi. Taj tender je u toku, mislim, do početka juna, 4, 5 i 6. jun, tada je otvaranje, pa onda imate one rokove za žalbu, kako se već ide. Znači, ja pretpostavljam da ćemo na jesen imati nove uniforme. Ono što ja hoću da kažem, to je da ja želim da za komunalne milicionere u Beogradu imam najbolje uniforme. Oni će dobiti moderne uniforme, onakve uniforme kakve izgledaju u vodećim evropskim gradovima. Pogledajte kako to izgleda, zaista će to biti sjajno. Hoće to mnogo da nas košta? Košta će nas 155 miliona dinara. Ali ono što moram da vam kažem, to je da je to naša obaveza u skladu sa zakonom. Kada je donet zakon o policiji pre 2 godine, sve lokalne samouprave su dobile nalog da više ne smiju da koriste ime policije, zato su oni postali komunalna milicija, što je meni draže, mada nisam tad video razlog za to, ali nije važno. A iz druge strane dobili smo obavezu da u roku od 3 godine zamenimo uniforme, da više ne smemo da koristimo kao dominantno tamno-plavu boju. Zato smo i odlučili, prema tome, hteli i ne hteli, mi to moramo da uradimo. E kad već moramo da uradimo, onda ćemo to uraditi tako da naši komunalni milicioneri imaju najbolje uniforme, jer oni u njima provode čitav dan. I ne želim da imaju odrpane uniforme kakve smo inače nasledili, kakve su nam ostavljali. Znači, ono što je za građane važno, mi trenutno imamo 320 komunalnih milicionera. U toku je prijem 98, koji će posle praznika početi raditi, to znači 418. Primit ćemo još 52 komunalna milicionera koji su trenutno na obuci, ne treba su kandidati za obuku. Ako svi prođu, imat ćemo 470 komunalnih milicionera znači već na jesen ove godine i do kraja godine primamo još 150. To znači će Beograd do kraja ove godine imati preko 600 komunalnih milicionera. To znači da ćemo u svakoj opštini otvoriti stanicu komunalne milicije, svakoj prigradskoj opštini, što sad nije bio slučaj, u svakom većem
većem naselju, a komunalni milicioneri su ti koji rešavaju, odnosno štite građane od bahatosti i brinu o komunalnom redu. I zato je važno da budu svuda. Pored toga ulažemo u opremu za komunalnu miliciju, dobit će sada novi čamac koji će imati radar, koji će moći da spreče glisiranje, odnosno da konačno da se uvede red na rekama. Kao što znate, dobili su vozila. Znači, ja želim da ljudi koji rade za grad, koji rade u upravi, koji rade, imaju najbolju opremu, to je nešto što je moja obaveza i uvek ću se za to zalagati. Proradila je fontana na Cvetnom trgu. Jeste, proradila je jutros fontana na Cvetnom trgu, nadam se da ste snimili, izgleda prelepo i to je jedna od tih... I ono, tu moram da kažem za Cvetni trg, grad nije uložio jedan dinar u tu fontanu. Ta fontana je donacija kompanije Voda Voda i gospodina Vojina Đorđevića, koji je došao kod mene pre godinu dana i rekao da bi volao da uradi nešto lepo. Ja sam rekao, pa dobro, ću uraditi jednu fontanu, on je rekao, hoću, izabrali su fontanu na Cvetnom trgu, uradili su, tako da je apsolutno sve do poslednjih dinara platila kompanija Voda Voda kao svoju donaciju. Eto, to je primjer kako bi neke druge kompanije mogle da daju nešto za svoj grad. Gospodin Đorđević nije iz Beograda. Mada, naravno, najviše vode prodaje u Beogradu, to nije sporno, ali eto, video je potrebu da nešto uradi u Beogradu, mogli bi neki drugi to doraditi. Danas u Politici pišete o ubrzanom razvoju Beogradu između dva svetska rata. Ko pažljivo prati, poznaje i voli Beograd, jasno vidi da vi u stvari pokušavate sve ovo vreme da oživite taj period, da imitirate tu dinamiku, da ostavite trag kao što je ostavio u to vreme kralj Aleksandar ili Vlada Ilić kao, kažu, najvoljeniji beogradski gradonačelnik. Da li je bio najvoljeniji Vlada, ne znam, zato što Beograđani nisu baš bili ni tad poznati po tome. Posle bude uvek. Posle su svi cenni šta je vlada uradio. Ali ono što hoću da vam kažem, bio je sigurno najbolji. A u to vreme i on je obeležio to vreme među dva rata. Beograd je, to pišem u toj kolumni, 1919. godinu dočekao 1847-46 hiljada stanovnika. Devastiran grad. Potpuno devastiran, uništen grad, odnosno na 90 hiljada koliko je bilo na početku rata. I to je zaista bilo nešto neverovatno i ja moram da kažem, to je bilo, Beograd je, a u tom trenutku postaje glavni grad Velike Kraljevine, stiže vojska, dolaze činovnici svih delova nove kraljevine. Beograd apsolutno nije bio spreman da primi toliko ljudi. I onda se ubrzano grad razvio, da bi recimo početak rata dočekao sa 430.000 stanovnika. I Beograd je postao među vremenom već 30. godina najveći grad na Balkanu, najveći industrijski centar na Balkanu, što je velika promjena i nikada se to nije dogodilo da u tako jednom periodu koji nije mnogo dugačak, to je 20 godina, 20 i nešto, do 41. znači 22 godine, da grad naš grad tako napreduje. Sad nam se to dešava, kada analizirate. To nam se sada dešava, tako je. Sada polako, ponovo, sada se to isto dešava i to je nešto što se nadam da će neko prepoznati za nekih 100-200 godina, kao što mi sad pričamo o tom periodu. Da se nije dogodio Drugi svjetski rat, da nije bilo razaranja Beograda 1941-1944. godine, Beograd je već 50. godina bio u rangu srednjeevropskih prestolica, Praga, Varšave, verujte mi, i ni po čemu ne bi zaostao za tim gradovima. Nažalost, kod nas uvek tako nešto dogodi, uvek nas nešto vrati unazad, pa bilo ono bombardovanje 99. godine, ali evo sad, gledamo kao konačno imamo jedan miran period u kome se razvija. Danas je Veliki petak, za pravoslavne hrišćane je dan najveće tuge i sećanje na nepojamno fizičko stradanje Gospoda Isusa Hrista na zemlji, ali posle svakog teškog perioda, to je poenta i ove priče, dolazi radost, dolazi vaskrsenje. Vaša poruka Beograđanima za praznike? Da provedu praznik u miru, da se posvete sebi i svojim porodicama i da vode računa, da sačuvaju sebe i druge u ovim teškim vremenima, da vole svoj grad i da zajedno učinimo da naš grad bude još bolje mesto za život. Mnogo hvala što ste bili jutros kod nas. Nećete da putujete nigde? Ne, tu sam u Beogradu. Hvala puno. Goran Vesić, zamenik gradonačelnika, ubrzo prelistavanje, vraća se Adrijana Čortan u studio i bit će zanimljivo do 11 sati uživo. Za vikend nemamo jutarnji program, gledat ćete specijalne praznične emisije, a onda od ponedjeljka ponovo od 7 ujutru smo uživo tu.